Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U programu naš gost je gospodin Dimitrije Pastuović, aktuolog. Dimitrije, dobro jutro, dobro nam došli. Wow. Mnogo puta smo sa vama razgovarali upravo na temu spašavanja i sprečavanja da deca budu obmanuta od strane raznih sekti koje mogu da kažem da pridobiju tu decu upravo preko društvenih mreža, opasnost u društvenih mrežama i sve ono što smo govorili sa vama. Nažalost, evo i u moru ove tragedije koje je zadesila ceo naš narod, pojavile su se priče, opet rekla kazala, ali shodno činjenici da u svakoj negde priči možda postoji neka istina i da vidimo koliko je ona moguća i čega treba da se čuvamo i na šta treba da mislimo. Pojavile su se informacije da je osumnjičeni, onaj koji je priznao zapravo zločin u Mladenovcu, da je njegov brat pomenuo, da je to uradio pod uticajem sekte, da je to neka sekta Plavi kit. Naravno da ljudi ne mogu opravdati ovaj nesrećni zločin ničim, ali kada pomislimo da mi moramo živjeti i dalje u ovom surovom svetu, ovakvom kakav jeste, sa strahom da ne vrebaju samo društvene mreže na tom nivou za decu, da li će gledati neke klipove TikToka, nego i samih sekta, koliko pronalazite mogućnosti u istini svega toga? Šta znam, ima raznih faktora, ima tu mnogo činioca koja navode na onakva, na ovakva dela, to je zlodela. Ne bih mogli da izdvojimo samo jedno. Ta igra, Plavi kit, o njoj... Šta je to uopšte, molim vas? Pa to je igrica. To je igrica, o njoj se priča u medijima. Ja sam više puta pričao o tome još pre više godina. Veliki poenio, da. Tako je. Mi treba da znamo da deca imaju virtuelno mnogo ubistava i da kada se izgubi ta nit između virtuelnosti i stvarnosti, tu nastaje kolaps i tu nastaje problem. Što se možda i desilo. Što se tiče ovog malog definitivno demonizovano dete, jer ne postoji, ja mislim da ne postoji pripadnik bilo koje specijalne jedinice koji bi onako brzo i onako hladnokrvno, kako bi se to reklo, obavio posao. Ono je užas. Ono je užas, nažalost. Pogotovo jako mi je teško da govorim o tome, i sam sam bio učenik te škole i obe ćerke su mi učenici te škole. Poznavao sam redara Dragana, poznajem profesorku istorije koja je ranjena, bio sam u savetu roditelja. Više predavanja na temu sekti i sličnih stvari sam držao u toj školi, to je moja škola i jako sam osjetljiv na tu temu. Evo i sami ste rekli da ste i preventivno se bavili upravo držanjem predavanjima. Danas svi nude svoja rešenja, svako vidi šta može uraditi da bi se ovakve stvari sprečile, da bi se nezadovoljstvo dece, roditelja, društva decenijema unazad nakupljeno nekako sprečilo, a to su i upravo preventivni razgovori sa decom i vezano za sekte i vezano za vršnjačko nasilje. Nažalost, svedoci smo toga da ga je sve više. Da li takve predavanja su imala neki odziv? Da li i sami kada ste dolazili u tu školu, da li deca to shvataju kao jednu od igrica, kao nešto smešno, zanimljivo? Mi smo imali, sa vama smo razgovarali sa razni pokreti koji su bili upravo preko društvenih mreža. Hajde uradite to i to, skupite izazovi koji su imali smrtni ishod. Pa da vam kažem nešto. Što tiče toga, mnogo toga mora da se menja. Ja bih jedno upozorenje dao. Nadam se, najiskrenije se nadam da grešim, ali trenutno imamo najmlađeg masovnog ubicu na svetu, je li tako? Ovaj mali je najmlađi masovni ubica na svetu. Nažalost, ako imam dobru informaciju, on je... Najviše žrtava je imao. Najmlađi masovni ubica na svetu. Niko od 13 godina toliki pomor nije napravio. Znači, po onome što sam ja gledao, ispratio po medijima. Moramo biti oprezni da se neko dete, pošto vidimo da ima i fan page, da ima sve, da se ne potrudi da obori taj rekord.
Mnogo bih voleo da grešim, mnogo bih voleo da grešim, ali nažalost kad su ove stvari u pitanju, do sada sam retko pogrešio. Ja sam upozoravao i kod vas u emisijama godinama unazad da će američki šablon preći na našu teritoriju. Misleći upravo na to, čak imenujući to, više puta u ovim emisijama. To se nažalost i počelo dešavati. Šta je američki šablon? Ubistva u školama, pogledajte, to se prvo dešavalo u Sjedinjenim američkim državama. Nažalost, ja sam bio kada se to desilo. Da. Više puta se to dešavalo, sada je to krenulo i ovdje. Vi to ničim ne možete primetiti. Taj dečko je bio miran i povučen. Osim toga, njegov otac 100 metara od mene živi. Čovjek koji je šetao malo kuće, da li je maltezer, da li je tako nešto belo, sasvim normalan čovjek, posle čujem, moji prijatelji ga znaju, kolege njegove i sve to, normalan, imao je neku pasiju za tim oružjem i sve to. Sad, koliko je pametno učiti dete streljaštvu, ne znam, ne bih da ulazim u to, nije moja struka, ali da vam kažem nešto. Niko na 3-4 časa streljaštva nije mogao da nauči ovo što je mali uradio. Ovo mora biti vođeno nekom rukom. Kad kažem nekom, ne mislim nikakve organizacije, ne mislim na teoriju svetske zavere i slične stvari, mislim na neke čudne sile koje su oko nas. On je to toliko profesionalno uradio. On je recimo sa 14 metara pogodio Dragana sa 4 metaka u glavu. Ostalo u telu. On nije promašio nigde. Još su mu jedna deca prilazila, ova mala, što se nije u javnosti ispravila. Kaže, nemoj Kosta, ja te volim, nemoj tu u razredu, on nju ubija. To je monstruozno. Nedostatak bilo kakve empatije. Ajde, preskučimo reč empatija, da pustimo strane reči. Milosrđe ne postoji. Taj dečko je psihopat, apsolutni psihopat. I tu nema priče. Nažalost, ne može biti krivično procesuiran. Ne može, znači, čak i da stupi novi zakon na snagu koji bi trebao, mi retroaktivno njega ne možemo. Koliko se ja razumem? Nisam pravnik, ali znam po nešto. Nije ni osuđivan još uvek, tako da ne znamo šta će se desiti u tom slučaju i javnost mora biti umirena povodom upravo posledica koje on mora snositi kao primer. Absolutno mora, pa to i kao, to je mora. Dakle, to je najneophodnija stvar. Ali, Dimitrije, vraćam se sada negdje i na vašu temu, to jest na vašu užu specijalnost. Ne, jasno, mnogo puta kada smo mi govorili o sekti, kako kažu 21. vek, pa vi ste pase, pa zašto, kako vam nije uopšte dosadno o tome da pričate, ko tu još pa sluša? I nekako se navodi da sekte danas više ne postoje, da sekte su nešto što je nekada bilo, neki kult koji je izumro. I roditelji prvi, na to, prvi to negiraju. Pa shodno tome, vrlo često ne bi mogli ni da primete ukoliko su deca umešana. Zanemarimo sada apsolutno i slučaj Kostin. Dakle, mi sada pričamo preventivno za neke druge situacije. Evo reću vam, gledajte sad. Samo da prosto pojasnim, pošto danas, nažalost, vrlo lako se sve inverzuje. Uopšte ne apliciram na to da je osumnjičeni Kosta imao bilo kakve veze sa sektom niti bilo koje. Ja samo govorim o činjenici da kada nam je dete uhvaćeno u ruku sekte, kako to da znam? Ponavljamo, ne znam koji put, ali mnogo je važno. Sektašenje je virus koji mutira i koji menja oblik. Ide shodno sa promenama u društvu, tako se menjaju oni, ne bili se lakše kamuflirali poput kameleona. Znači, jako ih je teško provaliti. Sektne grupacije koje privlače pažnju su ustupile mesta manipulativnim pojedincima koji nastruju čak i sa televizija, sa nacionalnom frekvencijom, sa raznih podcasti koji nas uče u životu. Tu se pravi kolaps. Ne treba puštati svaku budalu na medije. Ako sam ta budala i ja, i mene skinite. Znači, izgovaram. Ne treba svakoga puštati da priča. Jer ako se 0,1% ljudi, deci, jer svaka sekta, svaki manipulativni pojedinac ima svoju ciljnu grupu, primi makar malo na to, na tudicu koju je on bacio, neće nam biti dobro. Neće nam biti dobro. Sve ovo posljedica raznih učenja. Ti roditelji prvi neće primetiti jer će sami odlaziti na časove meditacije, šta ti ja znam, kundalini, joge i sličnih stvari, gdje se također stvara kolaps u glavi. Ja ne bih vam govorio to da nisam gledao svojim očima i vodio ljude
na odgovarajuće mesta koji su imali obavezno svako koji upražnjavao dugo te anđelske meditacije, kundalini jogu i slične stvari, je bolovao od paralize sna. Paralize sna može se tumači ovako ili onako. Znači, posledice definitivno ostaju. I takav roditelj teško će kod svog deteta primetiti nešto. Jer će smatrati da je to samo faza, ona čuvena floskula zapadna. To je samo faza koja će ga proći i podržat ću ga ako će mu pomoći da postane bolja osoba. To naravno nema veze s istinom. Sada možda vam postavljam najteže pitanje, ili bar meni najteže pitanje. Ko sada procenjuje, vi ste vam opre sad rekli, ne može svaka budala da dođe da govori. Ne može, apsolutno. Ko sada procenjuje šta je normalno u ovom društvu? Upravo vam to govorim. Standardizacija mora da postoji. Predstavlja se čovek, znači evo ja govorim, daću primer, znači totalno. Numerolog. Ok, ajmo standardizacija. Dokaži mi istinitost tvoje priče. Dokaži mi da je istina to što radiš. Ja ovo što govorim, ja mogu dovesti stotine i stotine ljudi koji će pričati šta sam uradio i da li sam uradio. Ako lažem, neka izađu javno, neka kažu da nisam. Relativno se dobro razumem u te stvari. Evo, daću vam samo konkretan primjer, pomozite mi. Da li ste nešto što je abstraktno i nešto što je nauka kao tako teško dokaziva u datom trenutku. Imali smo koronu, govorimo o nauci, medicini. Evo sad, imali smo dve godine koronu. Dobro. Svako je dolazio sa svojom teorijom. Vrlo zvani i nezvani. A kad kažem, oni su svi bili sa diplomama, oni su svi bili... Tu ste upravo. Jel me razumete? Tu ste upravo. I sad je toliko bilo nezahvalno subjektivno odlučiti, ne, on priča pravu stvar, a on priča gluposti. Ubacili ste me u rebus. Jel me razumete na što mislim? Zbog toga je moje pitanje. Postoji gomila budala sa diplomom. Diploma danas ne znači ništa. Upravo ste, upravo ste. Ali evo govorim... Jasno. Evo, ja ću se ograničiti na ove ljude, numerologe, astrologe, vedske astrologe, vidovnjake, vračeve, magove i slično. Dokaži mi da to znam. Nemojmo nazivati astrologiju naukom, astrologija nije nauka, ona je kvazi ili pseudonauka, astronomija je nauka. Činjenica je da astronomija nastala na temeljima astrologije, to je činjenica i ništa više. Astrologija veze s naukom nema. Danas ljudi prate astrologiju, prate numerologiju. Ne kažem da je astrologija krivac za ovo što se dešava. To je samo jedan od faktora, jedan od činioca. Mnogo ih je. Mnogo ih je. Standardizacija. Dokaži da znaš to što radiš. Ne mogu ljudi koji završi jedan kurs teta healinga, peat sistema, barsi metoda ili slične, sa jednim seminarom na Kopaoniku u Divčibarima, Zlatiboru, sebe nazivati psihoterapeutom. Psihoterapeut mora da ide u školu. Ili klinički psiholog ili neuropsihijatar. Sad se pomenuli mnogi čudne reči za koje verujem da mnogi možda nisu ni čuli, a da li i za tako nekih izvanja i samoproglašenih statusnih normi, ne znam kako bih to nazvala, stoje možda ljudi koji upravo vrbuju za razne stvari. Evo mi ne znamo... Apsolutno, New Age. Znači, novi svetski poredak stoji iza svega toga, koji bukvalno kao marionetama rukovodi se njima, dajući ljudima ono što žele, znači. Ljudima dajući ono što žele, a i ti ljudi koji rade za njih žele da budu, senzacionalisti su, žele da budu u javnosti, žele da ih ljudi slušaju, u stvari su gomila budala i šarlatana. To znači da često mnogi govore sa isključivo ono što masa želi da čuje, pa samim tim. Mi imamo danas isto, ja sad ne znam, pomenuli smo danas da je influencer postalo zanimanje. Da je to influencer? Evo, slažem se. Ne, to i hoću da vam kažem. Ali to je negde postalo, jel, ko ima najviše pratioca na društvenim mrežama, pa onda oni promovišu i rade marketing za razne, ne znam, firme, brendove, zarađuju novac tako, ali to su ljudi bez dokaza ko su, šta su i čime su oni, šta je njihova struka da bi mogli da budu vodilje. A imamo drugu stvar, danas je svako drugi life coach. To je novonastala, to je životni vodič, ne znam kako bih prevela našim starim gledalcima, a to svako govori iz svog iskustva kakav je njegov život i predstavlja narodu da kažu kako treba oni da žive. I ljudi se vrlo lako ukače na razne ljude koji nemaju nikakvo znanje da bi to radili. Niti težinu, niti išta. I koliko to može biti opasno? To je najopasnije. I onda dolazimo do sekti. Dakle, ovo je negde put kako lako sekte mogu da deluju i da rade. Sve su to, evo samo ako mogu da objasnim. Sekte, imamo sektno delovanje. Sektno delovanje vrše manipulativni pojedinci
koji su zamenili gabarit sekti kao što su recimo Vaišnavska zajednica Hare Krishna, kojih je 600, to je pseudohinduistička sekta, ili Jehovine svedoke ili pentekostalce što se tiče pseudohrišćanskih sekti. Tu je jedan pojedinac koji će dođe i da počne da nam priča o kosmogoniji. Ni sam ne zna šta je kosmogonija, dajem primer, ali će pričati o tome. Napravit će kvrc u ljudskim glavama. Pritom će mešati hrišćanstvo sa paganskim religijama, sa vraćanjem, sa demonologijom, sa runama, sa raznim glupostima. U našim glavama se stvara problem, već se stvara problem. Ćemo onda. Šta nam je činiti? Šta nam je činiti? Vraćati se matičnoj religiji i zvaničnoj nauci. Znači zvaničnoj nauci. Nemojte ići kod nadri lekara, nego idite kod čoveka koji je završio medicinski fakultet. Nemojte tražiti Boga u nekome koji će dođe sa strane pogotovo i da vam priča o Bogu, neko ko tvrdi sad, na primjer, da je kanalisan, kako mu se javlja ovo. Ne javlja se njemu niko. Njemu se javlja samo želja i pohlepa za vašim novcem, vašim telom, svim vašim. Želi da se kompletna vaša ličnost, vaša imovina, vaše telo svodi na njega ili na nju. Zavisi. Što se bukvalno papirološki dešavalo i pričate iz iskustva. To ono što smo ranije pričali. Apsolutno, sve pričam iz iskustva. I to bi još jednom da kažem. 1000 puta mene televizije nazivaju sektologom. Ljudi, to zanimanje ne postoji. Ja nisam sektolog. Ja vas tako najavljam cijel život. Neka, pa navikao sam. Krstili su me, mediji su mi kumovi, sektolog. Ja sam neko ko se bavio time, ko igrom slučaja uletio u tome, evo me 26 godina sam u tome. Znači, nisam sektolog. Zovite me kako hoćete, ali da vam... Upravo to govori zbog raznih naziva, kao što su life coach, kao što su influencer. Eto, ja mogu da kažem da sam influencer. Ja mnogo pratioca imam. Ja sam influencer, recimo. Mislim, to je gomila gluposti. Kako se odbraniti? Verujte oprobanim metodama. To su, znači... To su prave religije kao što su, imamo ih na novim prostorima, imamo hrišćanstvo koje se deli na rimokatoličku pravoslavnu crkvu, imamo islamsku zajednicu, imamo jevrejsku zajednicu, to je na novim prostorima, slabo je hindu vera, budizam, slabo je zastupljena na novim prostorima, ali to su vam zvanične religije. Ovo ostalo su sekte. I nemaju nikakvu dobru nameru. Medicina. Medicina je ono zašto ste studirali medicinski fakultet. Psihoterapeut može da bude osoba koja je završila za kliničkog psihologa na filozofskom fakultetu i osoba koja je završila za neuropsihijatra na medicinskom fakultetu. I to vam je to sa specijalizacijom. Ne može vama da čeprka po mozgu neka budala ili šarlatan sa 3 dana sa 3 dana slušanja još gore budala. Zašto ljudi prebegavaju da se povere takvim osobama i da njihov život i razum stave u njihove ruke? Traži instant rešenje. Naprimjer, za crkvu morate da se potrudite, morate da postite, da se molite, da se ispovedate, da se pričešćujete, da odlazite na liturgije. Za psihijatriju morate imati proces lečenja, rekonvalescencije. A doćete kod vidovite milice, lupa, mislim, sad bilo koga, koje će vam jednom vodom koje će vam dati izlečiti. Neće, bit će vam samo još gore. Ali oni vam nude to. Dok je udica, bit će i riba, oni će se pecati uvek i dalje. Treba napraviti adekvatan zakon koji bi sankcionisao rad takvih osoba. Sekta i takvih osoba, jer to je jedno te isto. Ista strana medalje je i Teta Healing i PA sistem, kao što je Vračara Milica iz Uca. Nema razlike. To je ista strana. Jedno i drugo radi na razbijanju hrišćanstva, pravoslavlja, porodice. Jedno i drugo radi na istom. Da li je suština i srž problema u rasturanju porodice decenijama u nazivu? Jest. Da li je tu i lek? Da li je? Tu i lek. Porodice kao osnovna ćelija društva pokušava da se razori. Znači, tu nam je seksualna sloboda, tu nam je prevelika ponuda, prevelika potražnja, imamo bombardovanje preko mreža. Ja znam šta meni stiže, šta meni, mislim, to je glupo i pričati o tome. Danas je sve na izvolite. Sve na izvolite. Brakovi brzo dosađuju, partneri dosađuju jedan drugom jako brzo. Uče ih, idemo dalje, traži drugog, trećeg, četvrtog, petog. Postoji više. I tako propadamo. Dmitri, hvala. Nemam na čemu.